granica za abortus kod nas? Kod nas je po zakonu 10. nedelja trudnoće, znači iz bilo kog razloga žena može da prekine trudnoću, to se zove prekine zahtev. Od 10. do 20. nedelje odluku o tome donosi komisija zdravstvene ustanove, a nakon 20. nedelje etički odbor zdravstvene ustanove i u principu, znači nakon 10. nedelje dozvoljen je u slučaju ugroženog zdravlja majke, neke prenatalne dijagnoze ili ukoliko do začeća došlo krivičnim delom. Međutim, problem i kod nas i u Americi uopšte je to definisanje pojma zdravlje majke. Naročito što se to ne odnosi samo na fizičko, već i na mentalno zdravlje majke. A onda po tim mentalnim, to je psihičkim zdravljem majke, može da se podvede dosta razloga. Pa tako u Americi imate, znači praktično je legalizovan abortus do samog termina, jer u bilo kom trenutku trudnica može da kaže da joj trudnoća predstavlja veliki psihički teret i da dobije dozvolu zapravo da prekine trudnoću. Vidim određeni, da kažemo, značku kod vas i pitao sam pre emisije i rekla si da ćeš objasniti. Vrlo interesantno, nisam to do sada viđao. Da, ovo je... O čemu se radi? Da, to je, dobila sam inostranstvo, tako da jeste kod nas malo nepoznato. To je značka koja je poznata kao Tiny Feet, dakle malena stopala. I nastala je na osnovu fotografije koju je jedan lekar u Americi uradio nakon abortusa u 10. nedelji. I zapravo su stopala na ovom... To su dva mala stopala. Da, ne znam da li može da se vidi. Oni su iste veličine i oblika kao stopala deteta u 10. nedelji trudnoće. Dakle, u tom zakonskom roku za prekid trudnoće kod nas. Ali kao, rekla si da je u 10. nedelji trudnoće sve oformljeno, to je živo biće, znači ne? Da. Kada su donete, kada je abortus legalizovan i u našem zakonodavstvu i u svetskom, to se zapravo sve dešavalo pre nekih 50 godina, nisu još postojala neka saznanja o fetalnom i embrionalnom razvoju kao što danas postoje. Tako da danas već u svakom medicinskom udžbeniku i u udžbeniku iz embriologije vi možete da nađete detaljne faze razvoja novonastalog ljudskog bića od trenutka začeća. To čak može svaka trudnica, mislim da je u posljednje vreme pratila na internetu, ja sam to isto radila, dakle unesete svoj datum posljednje cikluse, jeste, da, i onda se na osnovu toga dobijete jednom nedeljno mailove u inbox ili pratite jednostavno na sajtu i tačno kažu da u ovoj nedelji dete je dobilo to i to, ne znam, sad je veličine borovnice, kupine, oraha, dinje i tako dalje. Tako da u suštini svaka žena koja je jednom bila trudna veoma dobro zna kako izgleda taj fetalni razvoj, ali možda samo da navedemo par nekih činjenica. Sad ja ću govoriti o nedelji trudnoće, dakle od posljednje menstruacije. Između 7. i 8. nedelje embrion je već dovoljno veliki da može sam da se pokreće. Do 9. nedelje srce ima 4 komore. Do 10. nedelje srce i većina organa su već na svom mestu i funkcionišu, rade. A dakle, ta 10. nedelja označava kraj embrionalnog razvoja, nakon toga ide fetalni razvoj. I do 10. nedelje novo živo ljudsko biće je od jedne ćelije koja je nastala spajanjem muškog i ženskog gameta, dobio skoro milijardu ćelija, dobio je preko 4000 različitih anatomskih struktura i zapravo je već ima više od 90% svih struktura koje će imati i kao odrasla jedinka. Dakle, nakon te 10. nedelje skoro ništa novo se ne dešava u razvoju tada već fetusa, jel da ulazimo u fetalni period, već samo on raste, dobija, malo mu pojačava, zadebljavaju slojevi kože, očišćavaju kosti, stvara se masno tkivo, potkožno masno tkivo, jačaju, sazrevaju pluća, sazrevaju neki drugi organi. Jednostavno, dete je potpuno oformljeno. Da. Jednostavno, pravoslavni roditelj se bavi, koliko vidim, svim temama koje su danas vrlo aktuelne, aktuelne teme i teme koje zaista mogu da utiču na veći natalitet u našoj zemlji. Poštovani gledalci, vidite da možete da se obratite i da postoje i organizacije i ljudi koje zaista zanima svaki čovek, svako dete, svaka beba u Srbiji i možete na ovaj način da se informišete i pozivam ovim putem i mlade žene koje imaju krizne trudnoće, koje se dvoume da li da rode dete ili ne, da se jave na sajt Pravoslavni roditelj gde postoji rubrika gde možete da ostavite poruku i da pišete i
Siguran sam da ćete naći pravi odgovor i da ćete doneti pravu odluku. Marija, danas je Svetski dan žena. Da li ti imaš možda neku poruku za žene u Srbiji? Pa ja bih samo podsjetila, to je rekla jednu informaciju koja je možda manje poznata kod nas, a to je da su prve feministkinje u Americi, poput Susan B. Anthony i Elizabeth Cady Stanton, bile veoma pro-life, što bi se rekao današnjim terminima, i zaista su smatrala da je majčinstvo najuzvišenija uloga i poziv žene. A zatim bih samo dodala još da mi naravno podržavamo pravo svake žene da se rodi pre svega, a prelepo, potom da ostvari dakle, druga prava. Dakle, svaka žena ima pravo da se rodi. Tako je. Hvala lepo. Poštovani gledaoci, ovo je bila još jedna emisija Srbija prijatelj porodice. Još jednom ovu emisiju posvećujemo svim damama, ženama i majkama na Svetski dan žena. Nadamo se da će u Srbiji postati društvo takvo da će žene štititi i da će žene postati privilegovane. Ova emisija posvećena svim majkama jer svaka majka koja rodi bebu, ona je heroj nacije.